Pozdrav, na internetu sam čuo od akreditovanih naučnika, crtica doktora, da se mora masturbirati svaki dan kako bi se sprečio rak prostate. Da li je to istina? Sve što pričaju akreditovani, licencirani stručnjaci, znači sve radiš suprotno od toga. To su licencirane, akreditovane budaletine. Znači, akreditovani sektaši. To su ljudi bez mozga, bez mozgovići. To su kao komunisti koji rade šta im kaže centralni komitet. To su ljudi bez mozga, bez mozgovići, u prevodu. Znači, masturbiranjem se razara prostata. Razaraju se svi reproduktivni organi muškarca. Razara se celo tkivo. Ali ono što se najviše razara je mozak. Onda te demoni razvaljuju. Razumeš? Ali ništa ti od akreditovanih, licenciranih padavičara ne možeš da čuješ pametno. Možeš da čuješ samo gluposti, tako da teška nebuloza.